Reakcije i odgovori sa poligrafa. Prvo pitanje koje su ti postavili na razgovoru za posao na mjesto direktora prodaje. Pitaju oni mene, pa dobro, čime se ti baviš? A ja onako kažem, pa valjam neki šećer. I oni svi popadali, kaže, ovakva nam treba, daj ovu. Odgovor direktora na pitanje kako se slaže sa zaposlenima. Meni radnici psuju sve po spisku. Reakcija oca kada mu kažeš da ćeš da prekineš sa studiranjem. Jo, dušmanine, kojom mukom da te mučim. Jo, beži mi s očiju. Gubi se dok još mogu da se savladam, beži.